Pozdrav svima! Danas ću praviti vrlo ukusnu i osvežavajuću voćnu tortu koju sam nazvao koktel torta. A razlog što sam joj dao takvo ime je upravo to jer ću koristiti likere koji se koriste uglavnom za pravljanje koktela. Ali ne brinite, znam da retko ko kod kuće ima likere, tako da tortu možete u potpunosti napraviti i bez likera. Pa da krenemo. Za koricu umutite 4 jajeta sa 8 kašike šećera i 2 kašičice vanil šećera. Sve to dobro umutite i onda dodajte prašak za pecivo. Sto 40 ml ulja, pola litra jogurta, i pola kilograma, odnosno 500 grama brašna. Sve to ponovo dobro umutite mikserom i taj fil podelite jednako na 3 dela. U jedan deo fila stavite grenadin ili cherry 7. Ukoliko nemate ništa od toga, znači to su likeri koji se koriste za koktele, umesto toga možete da stavite običan sirup za sok od višnje ili jagode, ili jednostavno dodajte crvenu boju prehrambenu. Znači stavite negde oko 2 kašičice tog sirupa ili likera, zavisi šta koristite. Nemojte brinuti za alkohol jer alkohol će u potpunosti ispariti tokom pečenja, tako da neće biti alkoholna torta. Izrucite sve u tepsiju u kojoj ćete peći i pecite na 220 stepeni narednih 20 minuta maksimalno. Za drugu koricu, u drugoj polovini, dodajte blue karakao. Ukoliko nemate ni to, znači možete koristiti na primer sirup od borovnice za sok ili možete jednostavno dodati plavu boju. Znači isto dodate 1 do 2 kašičice onako da bude plavo. Opet kažem, sve ovo što ja dodajem, te dodatke, ne morate dodati, znači možete peći u potpunosti bez tih boja. Tako da možete ispeći da bude klasična žuta korica bez tih dodataka. Za treću koricu ne morate ništa da dodate od tih dodataka, eventualno možete ako želite dodati kašičicu 2 kakaoa da bude onako tamna i stavite znači da se ispeče. Još jedan put da napomenem, sve 3 korice pecite posebno jednu po jednu po 20 minuta svaku na 220 stepeni u prethodno zagrejanoj reri. To je to što se korica tiče. Sada idemo na fil. U posudi dodajte 500 ml slatke pavlake i umutite je mikserom dok ne postane čvrsta. Nemojte samo preterati. Ostavite tu umućenu pavlaku sa strane i uzmite drugu posudu u kojoj ćete dodati 700 ml kisele pavlake. Ja ovdje sam malo napravio haos, ali dobro. Preko pavlake stavite 250 grama šećera u prahu i sve to umutite. Jedna mala napomena, ja sam ovdje koristio kiselu pavlaku koja sadrži 30% mlečne masti, znači malo je gušća. Sada onu slatku pavlaku koju ste umutili pomešajte sa ovom kiselom pavlakom i šećerom u prahu. Sve to je jako važno da vrlo nežno umutite zajedno na najmanjoj brzini miksera ili još bolje ručno varjačom samo pomešajte, vodite računa da slatka pavlaka se ne umuti previše jer će to biti totalna katastrofa. Ja sam ovdje malo mutio mikserom, malo sam ručno žicom, tako da i vi možete tako da uradite. Ok, kada ste to završili, otopite 200 grama bele čokolade na pari, ali nemojte skroz da je otopite, nego čisto onako je otopite malo, samo da možete kasnije mikserom da je umutite. Sljedeće što radite, mutite 150 grama krem šlaga sa 100 ml kisele vode. Ja šlag uvek mutim u ovim koficama
od pavlake ili bilo čega, jer je uska kofica pa se onako lakše sve umuti. Sada u sve to dodate onu otopljenu čokoladu koju ste ohladili dobro i sve to zajedno dobro umutite. Kada ste to uradili, sada tu čokoladu sa šlagom dodajte u fil od slatke i kisele pavlake, sve dobro to promešajte i umutite zajedno. I to je u suštini osnova fila. Sada je potrebno da taj fil podelite na dva jednaka dela, jedan deo će ići na prvu koru, a drugi deo će ići na drugu koru, vidjet ćete kasnije. Dakle, pola fila prebacite u drugu posadu i tako da imate dve polovine tog fila. U jedan fil dodajte 200 grama kokosa i umutite mikserom. A onda dodajte još 200 grama banana koje onako isteckate na kolutiće i sve to ponovo umutite. To vam je sada banana fil. Sada u drugi fil, odnosno u drugu polovinu koju ste odvojili, dodate 200 grama kokosa i 100 smrznutog ili svežeg nekog crvenog voća. Ja sam dodao jagode, maline i kupine. Sve ukupno je negde oko 100 grama. Sve to sada izmiksajte, meni je ovo inače top, ali u zavisnosti od toga koje voće budete dodali, možda vam više ili manje fil bude onako tečan. U tom slučaju, ako je previše tečan, dodajte još malo kokosa ili mlevenog keksa. Dodajte, znači 100 do 200 grama mlevenog keksa, zavisnosti kao što rekao koliko vam je fil tečan. Znači ako je ono baš tečan, vi dodajte 200 grama. I ovo vam je voćni mix fil, da ga tako nazovem. Sada ovo nije obavezno jer možda nemate kod kući ekstrakt od kivija, dakle ako nemate, znači možete dodati prehrambenu boju zelenu ili neki sok na rastvaranje u zelenoj boji, znači sirup od nekog soka ili liker, čisto da fil sam dobije zelenu boju. Ja koristim ovaj Monin liker, ali ako ne želite, kažem, liker da mešate, dodajte, kažem, zelenu prehrambenu boju. Znači ovo se radi najviše da bi se dobila boja. I ovaj fil ćemo nazvati, na primjer, zeleni banana fil. Hajmo sada filovanje. Prvo pogledajte koliko su mi samo korice tanke. Znači većina torte će biti fil nego korice, tako da će biti onako baš sočno. Pa idemo, znači na dnu stavite jednu koricu po želji, ja ću staviti ovu zelenu. Izbockajte je i poprskajte gaziranim sokom od pomoranđe, a preko nje stavite onaj voćni mix fil koji je poprimio generalno crvenu boju od voća i izgleda cool. Dakle, pola tog fila ide na prvu koricu. Preko polovine crvenog fila ređajte oko 100 grama jagoda koje isackate onako na tanke listiće i onda preko toga stavite ostatak tog crvenog fila. Sada stavljamo drugu koricu, sve lepo poravnamo, ako nam je fil malo iscureo, poravnajte, drugu koricu izbockajte i polite sa gaziranim sokom od pomoranđe, a onda preko ide filovanje zelenim filom. Isto stavljajte pola zelenog fila, a onda preko polovine zelenog fila naređajte dve onako srednje ili veće banane, zavisi koliko. Isto ih onako iseckate na kolutiće i stavite, poređate te banane i onda preko tih banana dodate ostatak tog zelenog fila. Na sve to sada ide i treća korica, kada je stavite, poravnajte fil i koricu također izbockajte i polite gaziranim sokom od pomoranđe. To je to, ostavite tortu malo u zamrzivač na 10 minuta ili u frižider recimo na pola sata, sat, da malo iskulira ono, da se stegne, pa idemo na završni deo. Poslednji korak, umutite 300 grama šlaga sa 150 ml kisele vode i onda tim šlagom premazujete celu tortu, otopite oko 100 grama crne čokolade sa 10 grama maslaca i 2 kašike mleka. I onda tu otopljenu čokoladu stavite samo na vrh torte. Ako vam čokolada bude iscurala onako sa strane oko torte,
Ne brinite, neka curi jer će torta izgledati još luđe. Idemo sada na dekoraciju, naravno vi dekorišete kako vi želite, evo ja kako ću da dekorišem. Dakle, umutim 100 grama šlaga sa 50 ml kisele vode i onda tim šlagom napunim špric kuvarski i onda svuda onako oko torte i na krajevima torte iscedim taj šlag uz pomoć, kažem, šprica, da to izgleda onako cool. Sa strane stavim jagode, trešnjice, višnjice, banane ili bilo šta ono što imate. Bilo bi cool kada bi imali i borovnice, ja ih nisam imao niti sam uspio da ih nađem tog dana. Ali u suštini cvrckate onako voće koje vam je ostalo svuda po torti da bude šarena. Kada ste to uradili, torta izgleda ovako. Nije nešto ludački prelepo, ali ne izgleda loše, iskreno. Onako, skroz je čaknuta i luda voćna. Vi naravno dekorišete kako vi želite, ovo je samo predlog. Ja sam pravio dve verzije ove torte. Jedna je bez onih jagoda i banana koje sam ređao na polovini filova. I to izgleda onda ovako kada se preseče. Znači ne vide se one banane i jagodice. A druga verzija je sa onim komadićima, kao što sam vam pokazao, i to izgleda ovako kada se preseče. Dakle, vidi se one jagode i banane koje sam stavljao. A evo kako izgleda parče torte kada se iseče, prilično onako lepo i grofastično. Nadam se da vam se dopada. A ceo recept sa tačnim merama u tekstualnoj formi se nalazi u opisu videa, pa probajte i javite kako vam je sve to lepo ispalo. Meni se jako dopada, vrlo je ukusna i osvežavajuća onako za tople dane torta. Držite ju u frižideru obavezno. Ja sam Nenad i do sledećeg videa srdačan pozdrav.